Gavrilo Princip, mesna zajednica, obeležava se godišnjicu smrti Gavrila Principa i mi za tu priliku organizujemo veliku književnu veče. Sve će se dešavati oko crkve na centralnom platou. Dolazi nam gospodin, naš veliki pesnik, gospodin Miroslav Toholj. Biće jako velika izložba likuma, udruženja likovnih umetnika, koje broji preko 70 slikara i ujedno će biti i projekcija najnovijeg filma o Gavrilu Principu. Ali to nije sve. Odmah za 20-ak dana organizujemo i veliku likovnu koloniju. To je sve u okviru te manifestacije gde će svi naši slikari stajati po celoj mesnoj zajednici Gavrilo Princip i slikati.